Čim je kročio u belu kuću, Anđelo je napravio pometnju. Posebno intrigira sve njegov odnos sa Nitom Stanojlović, a ni njegove reči ne prolaze neopažano. Učesnica elite Miljana Kulić zamjerila je Anđelu Ranković što ju je poslao u izolaciju. Kako ona ističe, smatra da to nije zaslužila zbog prethodnih stvari koje su prošli zajedno. Ovo je neko iz inata sakrio moje stvari. Fali mi jedan džak. Tri su bila, sad su mi ostala dva. Ko zna ko je ukrao, rekla je Miljana. Izlazi napolje odavde, nemoj da sam te video u pubu. Ne želim ni sekundu da te vidim ovde. Odbrusio je Mića. Došao sam samo da pomognem Miljani. Sa stvarima, ja ne znam zašto me mraziš toliko, rekao je Uroš. Anđelo, dođi, pomozi meni sa džakovima. Šta sam? Pitaš Miljanu, rekao je Uroš. Ti si posle zadruge jedan i svega što se desilo poslao mene u izolaciju. Razočarao si me, mislio sam da smo prijatelji, svašta smo prošli zajedno, rekla mu je. Ja sam naglasio na ulasku da sve iz prošlosti ostavljam tamo. Ja bih tebi uvijek sve pomogao zbog prethodnih stvari koje smo radili jedno za drugo. Ja bih se osjećao nezahvalno prema bebici da sam ga poslao u izolaciju. Ti znaš da tebe moja mama mnogo voli. Otvorio je dušu Anđeli i otkrio je